Dobro večer, poštovanje svima, pomaže Bog, srećna nova godina, kako vama, tako i vašim porodicama. Želim vam pre svega dobro zdravlje i da budete uspešni na svakom polju, ne samo sportskom. Eto, osjećam potrebu da kao predsjednik posle 6 godina da se obratim ovim putem i da prođemo neke teme koje su često bezrazložno tabu, iako sve što radimo kao savez radimo transparentno, ali očigledno da dosta ljudi ne uspeva da prati naše korake u smislu da pažljivo pročita, vidi sve naše objave, dokumenta, zapisnike i tako dalje. Ono što bih prvo želeo kao temu da pređem, što je naravno aktualno u ovom periodu, jeste kalendar. Znači, završili smo 2024. takmičarsku godinu, može se reći standardno, uspešno. Što se tiče rezultata, znači nastavljen je taj kontinuitet odlaska na međunarodna najjača takmičenja svih starostnih kategorija. Ostvarili smo tamo zaista jako lepe rezultate i među mastersima, među seniorima, i među subjuniorima i juniorima, tako da imamo kontinuitet učešća od 4-5 međunarodnih godišnje gde smo prisutni. To je bez budžeta veoma teško, tako da nadam se da ćemo se izboriti da taj trend nastavimo i u budućnosti. Što se tiče 2025. Izašao je preliminarni kalendar. Mogu da prođem 2024. Znači, uspešno smo realizovali Serbian Open u bench pressu. Bila su tu, naravno, to je autonomni savez prvenstva Vojvodine u bench pressu i powerlifting Vojvodine, državno seniorsko prvenstvo u powerliftingu, državno bench pressu za subjuniore i juniore i mastere, državno prvenstvo u powerliftingu za subjuniore, juniore i mastere. To je u Zaječaru i Gala Cup bio održan u Trsteniku i SBD Classic kao završno takmičenje 2024. Tako da time smo završili tu godinu. Ovu godinu započet ćemo, znači preliminarni kalendar je, započet ćemo prvo ide prvenstvo Vojvodine, prve 2 takmičenja su u Vojvodini, to će biti bench press powerlifting. Inače, korigovan je kalendar u skladu sa, pre svega, takmičenja se organizuju u skladu sa mogućnostima. Znači, mi moramo da organizujemo takmičenja tako što vi ne znate, znači Skupština, dobar deo ne zna da se na Skupštini Saveza prijavljuju kandidati koji hoće da i koji mogu da organizuju takmičenja. Nažalost, naš sport je takav da relativno mali broj klubova, iako nas ima 40, mali broj možda iznese samu organizaciju takmičenja. Ne treba navodim da sam, ja ovo ne volim da pričam, ali u prošloj godini lično sam svoje tegove na sva takmičenja skoro nosio i svoje i klupe i tako dalje, što ja nemam potrebu da radim, ali da bi ta takmičenja bila održana, znači nošene su tegovi i za zagrevanje, privatni tegovi i u Trstenik, i u Svilajnac, i klupe. I ovo hoću da naglasim baš iz razloga što se često ljudi žale, a nisu nikad učestvovali u organizaciji. Evo, ja ih ovim putem pozivam da se prvo prijavljuju u komisije Saveza, znači ko hoće da učestvuje u takmičarskoj komisiji, ko hoće da bude deo možda sudijskih komisija koja je sudija, ili ako hoće da bude deo komisije, znači imamo 5 komisija, medicinskih i tako dalje, da navodim. Znači, doprinesite svojim učešćem, znači uvek možete biti spoteri, možete biti volonteri. Ja sam to više puta navodio, znači ljudi se iz Zagreba pomažu sa ljudima, spoterima, znači iz Ljubljane dolaze besplatno, jedni kod drugih plaćaju smeštaj, druže se, tako da i vi možete napraviti klubu da pomogne. Ja sam, na primjer, dosta puta susretao sa neprijatnošću kada 2 kluba iz istog grada i sad hoću da jedan drugi pomognu i tako dalje. Uvek je bilo kao ne, zašto ja moram sa njim ili zašto ja drugi moram sa njim i tako dalje. Eto, ja bih volao da se to promeni i to je neka moja zamerka. Znači, mora prosto da se jačaju klubovi, da ne bude sve na nekoliko klubova koji mogu i koji svake godine prave takmičenje.
suština ovog sporta jeste da svake godine pravimo neko novo mesto takmičenje, a to možemo samo jačanjem tih lokalnih klubova i da se pomože na sve načine, znači u početku da taj klub ne ojača, ne stekne neke uslove malo bolje, da se masovi i tako dalje. Više puta sam naglašavao i pisao sam o tome, jeste da udružujte se, znači imate vaš 4-5 entuzijasta, skupite, ne znam, 700 kila tegova kupite, ne mora budu sertifikovani, neka budu dobri za treniranje, dobre šipke, uzmite jedan univerzalnu klupu ili takmičarsku i dovoljno vam je 33 metra kvadratna da izregistrujete klub i da tu mogu ja da vam pomognem, tako da naš sport onda polako postaje nezavisan od ovih komercijalnih, gde nemamo uslove, znači vi često ulazite u fitness centar gde vas tretiraju kao nekoga, mi u Beogradu ovdje, na primjer, imamo samo Iron, ali tako, imamo Iron gde možete da trenirate powerlifting, gde je poželjan powerlifting, znači Iron Republic, imate još nekoliko teretana gde možete da radite powerlifting, sve ostalo su fitness centri, dalje dominantan fitness, ali ja očekujem u budućnosti da će ta subkultura se promeniti, da će ljudi početi da shvataju benefite od načina treniranja i razvoja apsolutne snage, tako da hoću da kažem, stvarajte sebi uslove, nemojte da čekate da vam neko drugi stvori uslove. Mi radimo u skladu sa našim mogućnostima i na Skupštini sad, što je žalosno, bilo je jako malo učesnika, jako malo ljudi se javilo za organizaciju takmičenja. Meni je najlakše da kažem, ajde, ne znam, svih 5 takmičenja bit će u Beogradu ili u Zaječaru ili u Knjaževcu, nije bitno onih klubovi koji mogu da iznesu takmičenje, ali opet ja gledam da svako uzme deo odgovornosti i da se ovaj sport što više širi, tako da, eto, što se tiče samo kalendara, imamo prva dva, znači Vojvodinu, nakon toga imamo Serbian Open, to je Knjaževac, imamo Gala Kup, koji će biti na početku godine, zato što je u skladu sa međunarodnim je pomeren malo kalendar, znači imat ćemo u Zaječaru Gala Kup 10. i 11. maja, znači ovo je još uvijek preliminarni kalendar podložan promenama, još nemamo organizatora državnog prvenstva ko će logistiku, znači zagovorimo za powerlifting, ali to ćemo vidjeti. Ja nisam za to da jedan klub stalno pravi u Beogradu, želao sam da i drugi malo više, ali nažalost nisu učestvovali u radu Skupštine kada je trebalo, tako da ćemo morati da vidimo za to državno prvenstvo. Zatim imamo Kup Srbije u bench pressu i državno prvenstvo sub-juniore u powerliftingu. To smo napravili jer je za sub-juniore, oni nastupaju na međunarodnoj sceni u drugoj polovini, tako da tu će biti Kup Srbije u bench pressu i državno prvenstvo za sub-juniore. Znači mi možemo da pravimo model takmičenja, nama nigde ne piše kako to treba da izgleda. Znači ja sam lično učestvovao 2019. u Helsingborgu gde su bili mastersi i seniori. Znači to je, evo sad je bilo kad sam bio u Južnoj Africi, zajedno su bile svetsko prvenstvo za masterse i igre Commonwealtha. Znači bilo je više puta da se učestvuje i da su, znači mi sad sa ovim postojećim kapacitetima, ja objašnjavam, možemo da pravimo ovakve vrste, znači možemo da kalendar izguramo sa toliko snage koliko imamo, jer kažem vam, samo 5-6 klubova može da pravi kvalitetno takmičenje. Tako da smo mi napravili u skladu sa međunarodnim, u skladu sa našim mogućnostima ovaj model. Tako da Trstenik će praviti 7. juna Kup Srbije u bench pressu i državno prvenstvo sub-juniora u powerliftingu. Zatim imamo nakon toga državno prvenstvo u disciplini bench press, tu će biti u Somboru. Znači Darko Glušac ekipa, oni će praviti državno prvenstvo, oni su stvorili sebi uslove, krenuli su isto kao što sam pričao, od 2-3 kvadrata, skupili su tek po tek, kupili su operu, momci lepo rade i naravno treba podržati taj powerlifting koji se gradi u Somboru i oni su na svom mestu, tako da, kažem, bit će lepo napraviti državno prvenstvo u tom gradu. Zatim imamo državno prvenstvo u powerliftingu za juniore i seniore, to smo mislili da pravimo nešto, mislim da će biti 1. i 2. novembra 2025. godine, s tim što neće biti najverovatnije u Valjevu, gde će biti, to ćemo vas na vreme izvestiti, uglavnom taj datum će ostati. Nadam se da se neće menjati. Uradili smo to isto u skladu da bismo mogli da, što se kaže, jednim udarcem ubijemo dve muve, a da jedni i drugi se polako nakon toga pripremaju ko želi da ide na međunarodnu scenu i tako dalje. Tako da pričamo o našim najboljim takmičarima. Znači to je jedan model
koji je trenutno sa postoji, jako je zahtevna organizacija. Znači, u Beogradu je jako teško napraviti powerlifting takmičenja, treba ozbiljna logistika, termini su zauzeti u većini hala, vi uzimate, morate da platite te termine u vrednosti nekih do 100.000 dinara na dnevnom nivou. Znači, mi smo sport koji finansira samo lokalna samouprava još uvijek, tako da mi u skladu sa, to je i odgovor na ono pitanje zašto je stalno powerlifting na jugu, zato što je tamo logistički podržan, zato što su tamo hale često praznije i tamo možemo da promovišemo naš sport, da nas niko ne pritiska da moramo da izađemo u 6 sati, u 7, 8 i tako dalje. I uveli smo jednu, mislim, to nije nikakva inovacija, to se radi, čuo sam često kao, kako se to radi, mrtvo dizanje zasebno, znači imate primjer i u bugarskom kalendaru, uđite, to je prvo što je pamet, a verujem i u skandinavskim zemljama, tamo je deadlift cenjeniji dosta od bench pressa, tako da prave se zasebna deadlift kupovi. Objasnit ću zašto pravimo. Vidite, na primjer, evo, kad uđemo u, ne znam koliko to kamera sad može da vidi, ali, kad uđemo u dokumenta, kad uđemo u deo gde su uslovi, znači, za odlazak na međunarodnu, na primjer, scenu. Evo sad ovdje imamo, ovo je sastavljao, dok je bio selektor Novak Lukić, on je tu sad naveo, ja tu ništa nisam menio, ja sam to ostavio, to će biti druga tema, gde ću da iznesem stvari vezano za odlazak i tako dalje, ali imamo ovde situaciju zašto se između ostalog pravi znači, ta pojedinačna liftovi se prave iz razloga što, znači, mi ne možemo, tako kao zemlja, još uvijek da pariramo i da osvajamo ne možemo da osvajamo u totalima neki veliki broj seniorskih medalja i tako dalje, ali pojedinci su jako blizu da osvoje, znači, u nekim pojedinačnim disciplinama. Između ostalog i ovde napisao i selektor, u slučaju da takmičar ne ispunjava normu, a u poslednjih godinu dana je zabeležio rezultat u jednoj ili više disciplina na državnom prvenstvu koji bi mogao da zabeleži mesto na podijumu u pojedinačnoj disciplini, na osnovu rezultata najskorijeg takmičenja ranga za koje se takmičar prijavljuje. PSS ima pravo da uruči tom takmičaru poziv za odlazak na međunarodno takmičenje. Znači, uz ostale kriterijume, naravno. Sad, suština cele priče jeste gde ćemo najbolje da vidimo ko je najbolji deadlifter i da li u tim nekim kategorijama starostnim i težinskim može da se uzme neka medalja, osim na takmičenjama u deadliftu. Druga stvar, Jovica Rablov je naš stari član, mislim, otkad je postoji savez i tako dalje, on uredno vodi svoje članstvo, to je malo mesto Elemiral, koje je iznedrilo mnogo šampiona i on je dobio neku logistiku od opštine, s tim što nema sertifikovanu adekvatnu opremu da bi se pravio neki powerlifting tamo, ali predlog je bio da Jovic napravi jedan deadlift party, njegov klub ima jako dobre takmičare u mrtvom dizanju i cilj je da se promoviše deadlift party, da se kroz to, znači to nije držao prvenstvo, ali da se vidi ko je prosto u toj disciplini i tu bismo mogli da selektujemo određena lica za eventualni nastup na međunarodnoj sceni i tako dalje. Eto, to je nešto. Nadam se da ćemo uspeti da, ovu godinu smo započeli odlaskom, uskoro će ići Sava Siljevski na Masters, znači naš Sava legenda koji učestvuje na prvom takmičenju i sad na ovom u Albiju. Saša Cvetković će biti zajedno sa njim u pratnji, pomoćemo, nadamo se pre svega dobrom zdravlju, da Sava izgura i ovo takmičenje kako treba i da mu svi pružimo podršku. To je ono što bih ja poželeo, a rezultat naravno neće izostati. Takođe, u seniorskom prvenstvu u Malagi imat ćemo predstavnika našu najbolju takmičarsku Aleksandru Aranitović, tako da, eto, to
tako započinjemo sa 2 nastupa, naša 2 iskusna takmičara će nas predstaviti na tome. Što se tiče narednih odlazaka, to zavisi od organizacije i to je neka sledeća tema koju ću da obradim malo kasnije. Sledeća tema, sad je aktualno registracija i preregistracija takmičara. Dakle, da bi se neko registrovao, on mora da, znači prvi put ako se registruje, on mora da se registruje u klub. Pogledajte, vi koji želite da se registrujete, da se takmičite u našem sportu, znači imate kartu klubova, oko 40 klubova u našoj zemlji, kontaktirajte oni koji vam je geografski bliži, jer logično da budete deo onog tima koji vam je tu, znači u vašem mestu. Kontaktirajte zakonskog zastupnika, popunite pristupnicu, kad se učlanite u klub, zakonski zastupnik bi trebao da vam kaže koji su dalje smernice, znači od nabavljanja lične opreme do pravila tehničkih, obavljanja redovnog lekarskog pregleda sportskog na 6 meseci koji se obavlja u sportskim ustanovama, registrovan za te stvari i za te potrebe građana. Zatim, što se tiče same, znači vi se registrujete u klubove, ne registrujete se u Savez, a Savez vas prijavljuje kroz dopunu knjige članova koje mi šaljemo svake godine i u elektronskom formatu. Imate posebne obrazce na našem sajtu, znači registracija, preregistracija i koji se popunjavaju. Maloletni članovi ne plaćaju taksu od 500 dinara za registraciju, tako da registrujete se u vaše klubove i postajete članovi vaših klubova i imate takmičarsku knjižicu koju takođe treba da platite i eto, to je to u principu. Dalje vas sve sprovode predsednici tih klubova ili neko ko je iskusan u tom klubu. Ono što je bitno je, kažem opet, da budete deo u tom mestu, zato što, mislim, često su klubovi, ali to opet, svaki klub bi trebao da ima uvid u život svog takmičara, sportiste, ali tako, na taj način, ako su blizu, možda mu i zadovolje određene potrebe, da prosto bude više i bolje razvijen taj empatijski i svaki drugi odnos između kluba i između zajednice i pojedinca. Često imamo takmičare koji su registrovali neki klub koji je 300-400 km daleko, koji, eto, tom klubu možda znači zbog nekog boda više na takmičenju, ali opet to za samog takmičara ne znam koliko je dobro, ali, kažem, registrujte se, pa procenite sami za koji ćete se klub takmičiti. Druga stvar, ono što bih rekao, kada je u pitanju preregistracija, da bi se preregistrovali, vi mora da se, znači ako ste u jednom bili klubu, da dobijete ispisnicu. Da bi dobili ispisnicu, morate da pošaljete zvaničan mail, dopis, i da obrazložite zašto vam treba. Za to se dolazi uvek lično kod zakonskog zastupnika i tu dobijate na licu mesta, znači overenu pečatom i tako da. Ukoliko klub ne želi da vam da ispisnicu, vi mora da pošaljete trag da ste poslali i nakon toga se obratite Savezu, pa ćemo mi kontaktirati klub i ukoliko i tada ne može da, mora postoji neko obrazloženje, vi imate vaše prava kao sportisti, ali ispisnica se nikad nije delila Viberom, Whatsappom, nekim društvenim mrežama, znači to se obraća jedan formalni nivo komunikacije, mora postoji između takmičara i kluba, kao i što je mora između kluba i Saveza. Nažalost, mnogi su zlopotrebljavali i moju funkciju i često su me zvali, treba mi, ne znam, to i to, kao da sam ja sad tu servis, ja isto radim svakodnevne poslove, svakodnevne porodične i sve druge obaveze i od ovoga da živim, znači ovo radim sve volonterski, da bi, ali prosto mora da se poštuje svačije vreme, tako da mora postoji zvaničan kanal komunikacije i da se ne ponavljam, znači za pojedinca je u nadležnosti klub. Klub predstavlja tog pojedinca, bori se za svog pojedinca, a Savez je taj koji treba da osluškuje, da vidi koji su to pojedinci, koje treba posebno da obrati pažnju i tako dalje.
Eto, to je ono što je vam rekao, preregistracija traje do kraja februara, tako da u tom periodu odradite sve ono što treba, pa da nas bude još više. Za sad imamo preko 600 registrovanih takmičara, skoro 700. Naš sport iz godine u godinu je sve masovniji, sve brojniji, tako da želimo da nastavimo tim tempom. Dobili smo isto često, što u usmenim, što u posrednim komunikacijama, pitanje kriterijuma poziva na SBD takmičenje. Pazite, SBD takmičenje je čin, kako da kažem, i pokušaj da napravimo jedan dobar turnir gde će se promovisati apsolutna snaga i on kao takav treba da obuhvati najjače ljude trenutno u tom trenutku u Srbiji. Mi imamo malo problem kod nas u sportu, često je i ta sujeta bila, pa su ljudi uvek, kad god neko se takmiči, ne veliki broj, ali neko se ne pojavi, drugi se pojavi, uglavnom, prve godine smo zvali sve. I ja sam svedok te komunikacije pisane, da su svi ljudi koji su, znači, hteli smo da pozovemo sve jake ljude u Srbiji. I ja se još jednom moram zahvaliti Gvozdu Mučevoviću što se prihvatio od toga da organizuje to uopšte. Pazite, i na tom takmičenju ne plaćate kotizaciju, i na tom takmičenju vežbate, naravno radite na sertifikovane opreme, i na tom takmičenju dobijate lepe nagrade, ako ste naravno među onima koji dobijaju nagrade. Znači, vi na tom takmičenju možete da osvojite pojas od nekih 250 evra, možete da osvojite u opremu u vrednosti od 500 do 1000 evra. Ako ste prvi, ako ste drugi, ne znam, nisam ulazio u te, ja nisam bio među prva 3, prvi put sam bio 4, drugi put sam bio 7, ali mi ova puta bila zaista čast što sam učestvovao, pogotovo i ove godinama, ali nisam tema ja. Tema je kako se pozivaju, mi smo zaista gledali listu prve godine, sećam se, što se tiče tih IPF poena, ali morate shvatiti da nisu samo powerlifteri najjači ljudi, nego da tu postoji i strongmani, da postoje weightlifteri, tako da u tom trenutku ta 2-3 mesta, 4, je uvek taj SBD koji bira. Znači, dugo se nisu takmičili, navešću imenima i prezimenima, i Damir Kopilović, Vlada se takmičio bio na prvenstvu Vojvodine, ali on je dosta pažnje posvetio. Oni su došli iz strongmana. I logično je da će jaki ljudi da se takmiče, pozivani su i mnogi drugi, da se razumemo. Ono što bih ja predložio, možda je to ovako, pa to ćemo dogovoriti se za sledeću godinu, da se i dalje pozivaju, znači 3-4 mesta da budu odvojena za ostale. Ja jesam za to da dolaze svake godine neka nova lica, koja su u tom trenutku u piku, u vrhuncu snage, koja se možda čak nisu ni takmičila nikada kod nas, ali eto, to je jako lepo da se zaista snagaši svi okupe i da prosto samo je uslov za primjer da bude te godine aktivan u tom sportu u kom se takmiči. Znači da se takmiči, ako se takmiči u strongmanu te godine, znači on se takmiči u strongmanu i ajde da se oproba u čučnju, mrtvo dizanju, benču, zajedno sa svim ostalim powerlifterima. Mislim da je to pošteno, zato što nećemo reći sigurno da je strongman lakši sport od powerliftinga i tako dalje. Tako da, dakle, tu naravno treba da se registruje za određen klub, znači i svi koji su se takmičili registrovali su za određen klub. I ove godine isto, znači, kako se zove, pozivani su ljudi. Nažalost, nekoliko puta sam prisustvovao kad se pozovu, da ja vodim SBD, eto, oni imaju tu autonomiju malo, kažem, ne malo, nego prosto, pravi se u korespondenciji sa Savezom, ali ipak to je turnir SBD-a. Ja neke ljudi ne bi pozivao da se ne pojavi jedan put, dva put, mislim, da se pogotovo ne kaže razlog neki adekvatan. Znači, bilo je slučajeva koji su otkazali s razlogom, ali bilo je onih koji nisu otkazali sa razlogom, nego ono što mi se ne sviđa jeste, znači, uvek možeš reći povredio sam se, razlog neki adekvatan na vreme, a ne da dođe dan pa da se, znači tu treba opet ostaviti prostor za rezerve. Ja bih to predložio, možda se pozove umesto, na primer, 15 ili 20, pa ako se ne pojavi tih troje, četvoro, koji su ući će rezervni,
a ovi ako nema adekvatan razlog neće ni pozivati, nema šta, prosto to prosto jednostavno, to je neki moj predlog, eto, tako da, što se tiče same organizacije takmičenja, ja stalno pozivam, kogod želi da učestvuje u organizaciji, nek se prijavljuje, znači, to pričam na skupština, pričam stalno kad god sam sa predstavnicima klubova, da li oni to prenose ili ne, ja to ne znam, ali uvek možete da se javite da volontirate, da spotujete, da čak spotovi su i plaćeni u našim takmičenjima, tako da, bilo bi lepo da jedni druge prosto pomažete, da gostujete jedni kod drugih kad su takmičenja u blizini, da se napravi taj model da kad je takmičenje u Knjaževcu, neko iz Zaječara dođe i pomogne i obrnuto i tako. Znači, na taj način ćemo sigurno doprinijeti razvoju našeg sporta. Druga stvar, što se tiče SBD-a, mislim, pazite, mi na kraju takmičenja imamo i lepo druženje, imamo i večeru, imamo i pozivaju se ljudi, svi su dobili lunch pakete i kažem opet. Sad što se tiče same organizacije takmičenja, evo za ovo prošlo takmičenje mogu da kažem da, pošto smo hteli, vi znate da sam ja legalista, volim da imamo sudije, nažalost, na taj dan su se takmičili Kristina, takmičio sam se ja, takmičio se Jovan, i mi smo jednostavno ostali bez sudija koji su neposredno blizu Novog Sada, koliko toliko. Na kraju se prihvatila Vesna, njoj je plaćen prevoz od strane Saveza do Novog Sada, plaćena je dnevnica, imali smo, kako se zove, sertifikovane sudije, tako da hoću da kažem da nije lako, eto, nije lako i svaka pomoć, znači, je dobrodošla, znači, kogod ima potrebu da pomogne, neka se javi, da želi da pomogne, kogod je ažuran, kod mene je uvek naišao na otvorena vrata, tako da i uvek će biti mesta u Savezu za sve, tako da, što se tiče tog samog turnira, prvi pokušaj SBD klasika bio u Svrljigu, setite se, ja sam lično svoju opremu nosio u stvari klubsku opremu Rogue sam nosio da bi se taj turnir održao, pa sam doživao jedan udes pri brzini od 130-140, kako se zove, kad mi je pukao, točak mi je malo tada izletao, mogli smo i da izginemo. Na to takmičenje nisu došli, mi smo to radili zbog takmičara, na to takmičenje su isto ljudi rekli da će doći, naši najbolji, pa nisu došli. Tako da, to su stvari koje prosto treba da se uzmu i kao ljudski momenti. Znači, ako vi pravite takmičenje, ako se neko trudi, ne mora da bude i ta sertifikovana oprema. Po pravilu sudija može da uzme šta sad, ako nemamo sertifikovanu opremu, nećemo se bavimo. Nekad se fudbal igrao i sa onim trpenjačama, ali tako, a sad ako nemamo najbolju loptu, ali tako, šta ćemo da radimo? Doći sudija, izmerit će tegove, napravit će po nekom, napravit će se standardi za takve uslove, pa će da se takmiče ljudi, ali tako, tako da, mi smo ti koji stvaramo uslove i koji stvaramo neuslove. Znači, to je ono što bih vam ja rekao i za to su odgovorni svi. Kakve uslove imamo, takvi ćemo, to je slika nas prosto, eto, kako mi stvaramo uslove. Ponavljam, Savez ima 5-6 klubova koji mogu da organizuju takmičenja, koji imaju sertifikovanu opremu i veliki nam je značaj to što je potpisan ugovor sa No Pay, No Gain, što imamo manijak, fitness, rekvizite, odnosno šipke i tegove za svako takmičenje, tako da možemo da pravimo uz adekvatnu logistiku takmičenja svuda. Jedna od tema koju ću sad obraditi jeste, i ovo ću sad reći, neću se više vraćati, a to jeste takozvani uslovi i kriterijumi za odlazak na međunarodnu scenu. Pre nego što počnem da pričam, reći da je u 2018. godine zabeleženo nekoliko odlazaka na međunarodnu scenu. Znači, kad se sabere sve sa Dunav kupovima, Aron Klasiku i tako dalje, bilo je možda nekih 10-ak odlazaka na međunarodnu scenu, što na svetska, što na evropska prvenstva. Savez je osnovan 96. godine i ja mislim da je to s razlogom, taj broj, kako se zove,
Vidite, mi smo sport bez budžeta, a kogod vodi savez, on ima jednu veliku odgovornost. Šta to znači? Ja kao zakonski zastupnik vodim tu finansijsku politiku, znači, a mi finansije nema. Znači, mi živimo od članarina, od naših 30 nešto klubova koji plaćaju, znači, 7 osi osobe sa invaliditetom ne plaćaju članarinu i zaslužni člana, imamo 2 zaslužna člana, to su Hulk i PLK Vršac, i s razlogom su zaslužni, tako da ovi ne plaćaju, a tih 30 nešto sa Powerlifting savezom Vojvodine plaćaju članarinu, to je 7.500. Mi sa tim moramo da pokrijemo dačbine prema međunarodnim faktorima, sad su, znači, godišnje članarine koje mora da se plate do 31. januara, u iznosu nekih 700 evra, 300 evra je EPF, 400 evra je IPF, zatim imamo knjigovodstvo koje je preko 1000 evra, imamo kontrole, to se mi plaćamo. Znači, zato što hoćemo se ponašamo kao ozbiljan savez, ozbiljni sportisti i nemamo prosto prostora za neki luksus. Tako da, što se tiče samih odlazaka, ja sam dosta tu doprinao da to bude dosta fleksibilnije, iako sve to podrazumeva dodatne upite i sve ostalo. U početku se išlo tako što, pazite, kazna za jedan doping, ja sam kad sam postao predsjednik saveza, mene je zadesila jedna kazna koja je sa Balkanskog prvenstva naš takmičar, znači tad su pozivali svi da učestvuju, nije se vodio računa ni ko ni šta, nije se vodio razgovor sa takmičarima pojedincima i tad sam dobio u nasleđe jednu kaznu koju sam morao da platim, odnosno vi da platite svojim članarinama, svojim novcem u iznosu 2000 evra. Dobio sam maltene ultimatum, 24 sata, ukoliko se ne plati, briše se postojanje saveza i Srpski Powerlifting savez ne bi bio među međunarodnim okvirima. Srećeno smo se domaćinski odnosili prema tom novcu koji smo sabirali i mi smo to platili, izmirili smo sve dugove. Nakon toga smo imali jedan peh u Ukrajini gde takmičarka nije prijavila, kako se zove, ali klub je stao iza nje, tako da nije prijavila terapiju adekvatno, nije u pitanju nikakav doping nego terapija, ali to je bio propust i kluba i saveza i klub je stavio te takmičarke i plaćena i ta kazna od 2000 evra. Tako da, prosto, kazne su rigorozne. E sad, šta hoću da kažem? Najmasovniji odlasti su krenuli od 2018. godine. Ja nikad nikome nisam... Ja sam čak slao međunarodnu scenu i takmičare s kojima lično ne razgovaram, s kojima nisam dobar. Ali oni ako su stvarili neki uslov, neki ponašali su se, kažem, ispunili su te neke određene, minimum kriterije, obili smo milijardu razgovora i tako dalje, oni su išli. Znači, ja nikad nisam polazio od ličnog, tako da, ja sam poslednje lice kome može da se kaže da je branio nekome da ide. Ono šta je došlo do nesporazuma jeste takmičenje prošle godine je bilo za takmičenje Subjunior i Junior evropsko prvenstvo, gde smo mi planirali jednu ekspediciju, znači, prosto, mi imamo da gledamo da ispoštujemo 4 takmičenja godišnje, što da nikog ne podaštavamo, ni masters, ni seniore, ni tako dalje, ali tu su se već iskristalisali određena lica, kao što, na primjer, svi znamo će Seka sad nastupati i tako dalje. Seka kao iskusna takmičarka prolazila više puta doping kontrolu, beleži najsjajnija odličja, kako se uzima. Prosto, naravno da će imati drugačiji kriterijum prema takvoj šampionki, odnosno neko ko tek dolazi. Tad sam imao jedan nesporazum sa selektorom, gde je on poslao spisak od nekih 7 lica, da sam ja pitao, dobro, koji će oni plasman da ostvare, bilo ko od njih, pa dobro, svi će oni ostvariti negde oko 10. 15. mesta, ne sjećam tačno. I ja sam rekao, dobro, pošalji ih onda dvojicu, pa sledeće godine neki dvojica, nek se čeliče, neki druga dvojica, ima i drugih takmičenja, ne mora samo i evropsko prvenstvo i tako dalje, ali je bila upornost da se ide njih 7. E sad, ja kao neko ko brine, kažem, opet u tim nekim stvarima, ja nisam mogao da dopustim takav luksus da se ide, znači, bez nekog rezultata i da tek tako ide jedna grupa. Na kraju smo se mi dogovorili, ja imam tu, znači, naravno i prepisku i sve ostalo, ja ništa bez dokaza ne govorim.
da smo se mi usaglasili da dvojica, na osnovu tih kriterijuma koja postavio selektor i normi, da oni idu. Pritom, ja kad sam to sve malo ažurirao, gledao, ja se u taj posao nisam mešao, ja sam tu naišao na par propusta koji ne kažem da su namerno urađeni tamo posla, ali video sam isto jedno lice koje je ostvaralo normu, za kog su me pitali već njegovi nadređeni u klubu, da li bi on imao želju da ide i tako dalje, i onda sam pitao, te kontaktirao selektor, nije. Naravno, previdi se dešavaju i tako dalje, ali dogovor je bio do preliminarnih prijava se pošalju, znači, ta dokumenta za ta dva lica i tako dalje. U tom periodu vidim da ne stiže mi ništa i onda sam ja posljednji dan prijavio tog jednog momka koji je otišao, osvojio je dve subjuniorske medalje u benču i u čučnju. Tako da je ta misija, da kažemo, bila uspešna. Sad, selektor je vjerojatno i pod utiskom njih i da ispune drugar sa njima, što opet s jedne strane mogu i da razumem, hteo ili svi ili nijedan i tako dalje. I naravno ja to nisam zamerio, jedno što, eto, možda nivo komunikacije treba da bude bolje, u smislu svi čuli pre toga da na kraju možda bi ja korigovao svoj stav donekle, možda bi se usaglasili da smo više pričali, ali suština cele priče jeste da ranije se davao depozit od 2000 maraka ako hoćete idete preko, jer Savez mora sebe da zaštiti, razumete? Znači, mene, odnosno nas, jedna kazna, jedna kontrola neplaćena satanizuje, gura nas tamo gde ne treba i kaže, kad idu lica koji idu prvi put, tu mora biti veoma obazriv. Tu nije samo pitanje norme. Šta znači norme? I oko tih normi, na primjer, ja imam lično tu nekih stvari. Najvažnija stvar, kako mi posmatramo, prva stvar, treba znate selektor. Posao selektora je da selektuje ljude, selektuje one kandidate za koje smatra da mogu da naprave najbolji plasman, da ostave najbolje rezultate i polazi se od toga, nama je najvažniji plasman. Znači, idealno je bilo plasman među 6, da je mogli kategorišemo, predložimo za kategorizaciju i tako dalje. Naravno, imate sad norme. Imate norme gde je za, ne znam, srednje neke kategorije, norma 700-750 kg, koja relativno može da se ostvari. Imate norme gde, pazite, mi nemamo takmičara još koji je pravio 900 na državnom, pošto iz državnog uzima normalno, tako? Nemamo ko je pravio 950, koji je bio konkurentan za 120 plus među seniorima. A da li to znači da mi treba tog takmičara da satanizujemo, taj nikad ne ode, ili treba da onda motivišemo jednim možda odlaskom, kao što smo motivisali neke, pa su se počeli drugi javljati zašto nisu oni pozvani i tako dalje. Nije bila kultura da se ide preko, znači to smo mi promenili pre nekih 5-6 godina i meni je drago da sve više ima inicijative da se ide, da i ići ćete, znači niko vas neće usputavati, naravno, ali prosto ja bih vas jednom zamolio da ako se nešto kaže, nemojte, znači onda poslušajte, znači jednostavno poslušajte jer uvek ima neka informacija više u nama nego u vama. Mi koji vodimo tu priču, koji se opisujemo na međunarodnom nivou sa dosta tih naših koji isto vode te razne saveze i tako dalje, znači, mi ćemo te, naravno, stvari ažurirati, uslove i sve ostalo, ali ono što mi smeta mi kada se osvoji ta medalja, došao je dečko iz Vladičinog Hana, podigao je tu medalju, sve to, koliko je vas njega podelilo na stranicama, koliko je njega, koliko je vama drago što je on osvojio medalju, ja budem direktno, koliko je vama drago. Meni je drago kad svako osvoji medalju. Ja ne ulazim da li sam ja lično dobar sa njim, ja čak pojedince s kojima ne pričam držim na svom profilu njihove fotografije i tako dalje. Ono protiv čega sam ja, protiv stvaranja klanova, protiv raznih tih, znači jednostavno samo postoji jedan mit. Ja sam taj individualizam razbijao još pre 6-7 godina kod mnogih i ja sam stalno insistirao da se stalno pominje Savez. Znači, Savez je nešto kao naša ikona koja je na zidu i koja, znači, sutra sam ja prolazan, doći drugi, doći novi sekretar, doći neko, znači, ali poenta cele priče da se
da je pojedinac ispod saveza, znači svaki pojedinac, pa i ja isto, znači, ali da prosto svi moraju da navijaju jedni za drugi. Znači, mi ćemo biti jaki onoliko koliko jedni drugi navijamo i koliko jedni drugi bodrimo i koliko se stvarno radujemo tuđem uspehu, znate, znači, ja sam često slušao i omalovažavanja, šta to Masters i kada dođi druže ti na naše godine pa da vidiš kako to izgleda kada stavljaš te težine. Kogod misli da je to lako, neka dođe. Druga stvar, ko hoće bude selektor, često smo tu imamo, ne može selektor ide samo sa svojom ekipom do večera ili selektor da ide da se druži samo sa svojima. Toga nema, selektor mora da voli sve, mora da voli sve klubove, mora da nađe zajednički jezik sa svima, mora da prati, mora da se u svakom trenutku odriče, kako da kažem, ja ne kažem, selektor koji je, on je ušao ovako srcem i ne kažem, dosta stvari, lepo je odradio te norme, postavljao neke uslove, trudio se i ja ne znam zaista ništa, drugo je to ako se ja nešto ne slažem, to je normalno da se ne slažem, ali suština cele priče jeste da kogod pretenduje da sutra u ime Saveza predstavlja Savez, znači, mi smo imali situacije da nama stranci budu na podijumu. Da nam stranac dođe i mi nemamo, kako se zove, ok, ajde, Seki smo izlazili u susret zato što nas živi u Kuvajtu, pa sam ja dopustio da taj čovek, kako se zove, bude na podijumu, iako sam protiv ekstremno toga, zato što tu treba da bude, kao što je bio slučaj sa Vladanom, isto on živi u Dubaju, trenira ga stalno Patrik, ok, treba da bude, ali treba da bude lice uvek koje imenuje Savez, koje prosto će, jer mi ne znamo, sad pošaljamo mi sad više mladih članova, ali tako, na Evropskom, ko će se svađati sa sudijama, ko će napravi neki gaf, ko će, tu mora neko da kontroliše, znači mora neko ime Saveza i zato su taj oficijalni lice. Druga stvar što se tiče odlazaka, da se vratim, vi vidite, pazite sad, imamo slučaj, treba neko da ide sad trebalo u Bugarsku da bude bench press takmičenje, tu se javilo nekoliko klubova, htjeli bi da šalju svoje takmičare na Evropsko prvenstvo, u međuvremenu je promenjeno za Malta, u Turskoj u stvari sada, ili na Malti, ne mogu da setim, uglavnom nije ni bitno, odmah jednom klubu to ne odgovara, ovom drugom, i sad ne možemo da pošlijemo takmičarku koja nikad nije bila, osobu koja bi s njom više koja nikad nije bila, znači nije to da mi nećemo da pošlijemo tom tako, znači prosto mora neko da bude tu, da li je moguće organizovati taj odlazak, razumete, tako da sve možemo da napravimo, ja sam uvijek za razgovor, znači možemo da napravimo jedan razgovor na sve moguće goruće, ako ih ima, teme sa svim takmičarima, znači kogod da napravimo jedan sastanak i da se prosto izdogovaramo, imamo vaše želje, htenja, znači meni je drago da postoji inicijativa da se ide, pošto to je bio veliki problem do predno 4-5-6 godina, nije bilo lako motivisati takmičare, ali eto, hvala Bogu, to se promenilo, tako da i imamo zaista dosta dobrih zabeleženih rezultata. I ono što samo hoću da kažem jeste da bi ja lično volao da vidim da svi jedni drugi malo više onako podržavate, a ne da kako da kažem, osjeća se ta zavist, osjeća se ta zajedljivost, osjeća se ta neka, kako da kažem, meni se to stvarno gadi, meni je to odvratno i tu znaš, tako da ko je bolji, pružimo ruku, čestitaj mu, trudi se da ti budeš bolji svako sledeće takmičenje. Lično nikad nisam gledao ko mi u kategoriji, ko mi u konkurenciji, lično sam gledao da svaki put dignem više i lično sam gledao da mi smo odrasli za taj pehar apsolutno pobednika, u to vreme mi smo želi da budemo sve veći i veći i onda smo gledali da dignemo što više, da budemo taj dan onako, tako da, eto, to bih volao malo više zajedništva, tako da, i što se tiče normi, to ćemo da vidimo, kako što se tiče uslova. Ja smatram da je teže podići 950 kila nego 750, znači ne podcenjujem nikoga, ali pazite, da bi došao čovjek do 950 kg i podigao, mislim, to je jedan ozbiljan rad, mislim, toliko godina je svega, treba biti potkovan, znači, treba se naći neki modus vivendi da se vidi da taj čovjek možda prvi put, ako neki teškaš da ode, ako može, ili prvi norma, isto, nije mi jasno normalno, 505 kg, a mi imamo takmičarku koja je digla 500 kg, ne pričamo o
imenu i prezimenu, nego prosto mogla možda tu da se napravi, ok, 500 kg, tih 5 kg se napravi malo onako fleksibilnije, ne da se drži onako nešto strogo po preseku, tako i tako i tako dalje. Tako da, mora da se bude fleksibilan prilikom i mora se naučiti prilagođavati određenoj situaciji, jer, pazite, uvek će takmičar znati više o organizaciji, dok ne uđe u samu organizaciju tog takmičenja, on će vidjeti koliko sam u stvari pogubio, koliko tu elementa ima neophodnih za... Znači, ja ne pocenjujem nikoga, ja svačije mišljenje ću da saslušam, ali ja sam se puno obećanja naslušao, a malo se vidi u praksi neko ko zaista hoće, vrednuje, želi da pomogne, tako da, to je ono što bih ja rekao vezno za odlazak. Ako bude nekih pitanja, imate tamo i chat na našem sajtu, možete pitati uvek. Bolje da su više predsednici klubova ažurniji na Skupštini, tu ćemo morati neke stvari da revidiramo, jer ne može da bude redovan član onaj koji ne učestvuje uopšte ni u radu Skupštini ti bilo šta, tako da svaki klub treba da ima sertifikovano lice, mora da ima trenera, mora da postoji neki način rada. Mi sad nismo u mogućnosti još uvijek da kontrolišemo način ako bi to hteli, ali to bi trebalo da se kontrola kvaliteta rada u samim tim klubovima. Tako da sve to iziskuje vreme, iziskuje ljudstvo, ljudske resurse i materijalne. Kako mi radimo, tako će nam biti, to je ono što vam ja rekao. Na kraju želeo bih samo da kažem da zašto je bitno da se posluša sve, zato što imate primjer, na primjer, Indije i još nekih reprezentacija, da ih ne navodim, koji su prosto zbog velikog broja doping afera isključeni iz IPF. Imate određen broj, nije samo i u novcu da vi platite određen iznos te kazne, pa kao nastavimo super, dopingujemo se i dalje idemo i tako dalje. Ne, znači, ako određenu kvotu pređete, vi prosto ćete biti isključeni iz sistema IPF. Tako da, mi ne kažemo ništa, ni da je neko, mi samo vodimo računa. Kada je neko neiskusan, imamo jedan pristup, polako ga uvodimo u sistem. Kada je neko iskusan, tražimo njega da prenosi polako neka znanja i da prosto se svi ponašaju u skladu sa pravilima. Tako da, nije to nikakav hir. Znači, ja sam čovjek koji je omasovio te odlaske. Znači, mi smo preko 20 nešto ekspedicija organizovali, čak sam često izlazio u susret, nije trebalo uopšte izaći u susret, jer nije bilo dovoljno elementa za neki kvalitet, ali sam izlazio, znači, zato što ne želim nikoga da sputam ni u čemu, ali prosto neke stvari, ja ne kažem da me niko voli, ali neke stvari mora da se poštuju, znači, mora da se prosto neki kriterijum za sve mora da važi. To je, pre svega, integritet i dostojanstvo prema, znači, našem sportu, našem savezu. Evo, odgovorit ću vam na kraju na još jednu temu, da ne bude sad kao da ja branim da je sve idealno, a, na primjer, evo, ja ću vam sa svog aspekta reći i ukazati neke stvari s kojima ja nisam zadovoljan kao predsednik saveza, gde ja vidim propuste. Pa, mi jesmo dosta, znači, što se tiče same organizacije takmičenja, tu je zaista, dosta smo se približili standardu, ali nismo ono, što se kaže, identični svako takmičenje. Ne mislim tu samo na opremu, na neke te, prosto, moraju neke stvari da se znaju, znači mora se zna državno prvenstvo kad je, mora se zna kad je neko drugo takmičenje, kakva ide specifikacija, da li ide specifikacija što se tiče pehara, ko dobija pehar, ko dobija medalju, više puta sam slao sve te specifikacije, kako to treba sve da izgleda, na kraju smo i delili dosta puta to klubovima, i opet se ne pridržavamo. Zatim imamo dosta puta gde ja insistiram stalno na tim zapisnicima. Znači, zapisnik nakon svakog takmičenja mora potpiše član sudijske komisije, član disciplinske komisije, predsednik, da se potpišu svi klubovi na taj zapisnik. Jer, evo, sad ću navesti jedan primer
Skoro sam, nećete verovati, pokušao da spasim GPC. Kako sam pokušao da spasim? Pa mi smo se nekad takmičili tamo 2011-2012. godine, većina, mislim, 90 nešto posto sigurno takmičio se u tim nekim, tad IPF nije radio jer je sistemski bio izbačen iz sistema sporta, ubačeno je 2 puta sinhrono plivanje, da li namerno slučajno, neću to više da se vraćam, ja ne verujem u slučajnosti. I tad su počeli da kažemo takozvane te, više tih federacija da se pojavljaju i tako dalje, i tad smo se takmičili. I evo sad, baš gledam, nigde nema tih rezultata, znači osim međunarodnih tih rezultata, nigde nema tih rezultata. Ja sam kontaktirao te neke ljude i pitao sam, rekao, gde su rezultati, htjela sam jednog dana kad se bude malo pisalo više o našem sportu, da se neke stvari tu i provuku iz tog perioda i tako dalje, ne može doći do rezultata. Znači, uopšte, sajt tih federacija kod nas je pogašen, ti koji su vodili, organizovali to, nisu čuvali rezultate, tako da vi imate jednu rupu uopšte u tom periodu i ne možete nađete, znači, rezultate takmičenja. Tako ja insistiram na dokumentima, ja insistiram da svako takmičenje ima zapisnik koji će potpiše i nakon toga se odmah izbacuje rezultate. Da li na našem sajtu tako nije? Zašto mi nemamo rezultate SBD takmičenja i nemamo neke te, znači ja to ne vidim. Znači isto druga stvar, SBD prve godine je bio sa medaljama, znači ne možete vi nijedno takmičenje koje je po uzoru naravno Classic, gde se svi dobijaju medalje, jedne godine svi dobijaju medalje, a druge godine dobije samo prva trojica, tako što su eto tih par ljudi koji u tom momentu donelo neku ličnu odluku i tako dalje. Tako da, ovaj put ne upirem prstu nikako, ko radi taj greši, ali suština cele priče jeste standard, znači mora se postaviti standardi za sve. Kao što se zna, sudija možda sudi, spoter možda spotuje, mora se zna uslov za sve, znači to je neki minimum. Tome služe te komisije koje imamo u statutu, nisam izmislio tu toplu vodu. Imamo tehničku, imamo komisiju za licenciranje, komisiju za lice za antidoping, imamo lice za medicinsku komisiju. Znači se formiraju ta tela, javljajte se kogo hoće da učestvuje, da pomogne. Tako da, vidite, ja kao predsjednik vam kažem ono što meni se lično ne dopada. Naravno, nije mi se dopadalo ni što se dizalo u 2-3 ujutru na jedan takmičenje u prošle godine. Opet je to manjak ljudstva. Ali, kažem, to su neke stvari koje se nekad dešavaju zato što ta komisija ne funkcioniše taj dan. Da je neko došao sa specifikacijom i zaokružio, aha, imaš 2 reka, aha, imamo ovo, ima na sajtu sve što treba za organizaciju takmičenja, da se neko bavio s tim stvarima, do tih stvari ne bi došlo. Znači, to se kontaktira pre toga i na kraju krajeva mi, to ćemo i raditi u buduće, budeli, znači, imamo pravo poništeno takmičenje. Znači, prosto takmičenje nije validno i ne ispunjava adekvatne kriterijuma, uslove i tako dalje. Tako da, eto, to je ono. I sad što se tiče, ono što bih mogao da kažem još, apelujem da se prijavljujete i za sudije. Danas imamo, znači ja kada sam postao predsjednik, nismo imali ni jednog sudiju, internacionalnog. Danas ih imamo 7 plus 1. Znači danas imamo 6 sudija koji su položili u periodu kad sam ja postao predsjednik i nakon toga je sad u Južnoafričkoj republici je vladan revidirao svoj status, znači obnovljen je status sudije, on je položio to još 1995. ili 1996. godine kada je nastao savez, on je radno dobro. Tako da, danas možete da psujete sudije jer ih imate, da juče sudio svako, takmičenja su bila i bez, da kažem, u tom nekom periodu, da pričam ja od početka saveza, pričam u periodu koji sam ja zatekao, tako da, hoću da kažem da slika i prilika našeg saveza je slika i prilika svih nas. Znači, ne može hram da bude jak ako unutra nema vernika, razumijete? Ne može tako isto ovaj naš savez koji je možda nevidljivo vama nešto što kad ja pričam ovako i tako dalje. On zavisi od naš sportista i od snage klubova. Znači, morate vi sami svojim da jačate te klubove, da se trudite a ne samo da gledate preko Instagrama koliko ćete zaraditi od ovoga, da se bavite ljudima koji su vama bliski, jednostavno morate se bavite malo više, znači, kompletno, da ste pripadnici određene zajednice.
onda će nam sve biti bolje. Tako da, eto, šta mi se još ne sviđa, ima tu stvari koje mi se nisu svidjele, jer to međunarodni nivou, znači nije bilo na takmičenju u Hrvatskoj, nije bilo nacionalnih obrežja. Moj trener, taj koji je došao sa strane, neki određivo je sam kilaže našem takmičaru, pomogu mu je da napravi nulu. Znači, ti ješ kao predstavnik Srbije, mi ulažemo u tebe u smislu vremena, znači, ta logistika se radi da bi ti predstavio savez i tako dalje. Znači, treba probiti u svom rezultatu, da napraviš bilo koje, da osiguraš te početne težine. Zato, po statutu, nema šta, može da ide, ako se odobri lični trener, ali mora da ide lice u ime saveza koje će imati završnu reč i konačnu reč. Znači, uz dogovoru s njim, kako kaže lice, samo može da te suspenduje, da ne možeš da budeš tu i da nastupaš ako se ne ponaša kako treba. Tako da, to su sve neke stvari koje će morati da se koriguju vremenom i eto, želim vam da u narednoj godini imamo što više kvalitetnih sportista, da se takmičari organizuju sve bolje i bolje, da bude da svi uzimaju učešće polako i da, eto, ako ima nekih nejasnoća da pitate, a ne da robujete nekim predrasudama, što je rekao ovaj, onaj. Ja sam bio dostupan svima, tako da ne samo ja, tu je i Jovan, generalni sekretar, tu su i članovi upravnog odbora, pitajte ih, možemo, kažem, napraviti jedan sastanak, pa ćemo da pričamo o svim temama. To je ono što je rekao i to je to, sportski pozdrav.